Danas je vlada na predlog ministarstva privrede usvojila odluku o subvencioniranju kamatne stope na kredite u maloj privredi. Odnosno, mi smo danas faktički pokrenuli proceduru javnog poziva prema bankama. Banke trebaju da se jave na ovaj javni poziv. Očekujemo da će se javiti kao što je to bio do sada slučaj. Cilj nam je da naši privrednici dobiju kvalitetne kredite po niskim kamatnim stopama. Naš plan je da će to biti 1,5% na godinu dana. Znači, naši privrednici će imati povoljan kreditni aranžman u ovome dijelu. Mi smo planirali 400.000 maraka, sad u ovoj prvoj fazi idemo sa 200.000 maraka subvencije. U prošlom projektu tačno 20 privrednika je koristilo ova sredstva. Ono što je indirektno, ova subvencija indirektno je uradila, odnosno da je oko 6 miliona maraka povučeno kreditnih sredstava. Sa ovim našim planom preko 10 miliona maraka će biti povučeno kvalitetnih kreditnih sredstava od banaka.